S time ljudi, danas će vjerati Clash Royale, pa da počnemo. Ovo će biti pack opening. Smanjimo. Da će čuti šta. Sad nadam se da se čuti moj glas, pa hajde da počnemo. Sa free chestom, 30 golda. Ništa, naročito kao uvijek free chest, idemo opet. Idemo. Minions, level up. Opa, gigant skeleton. Epic još. Isu iz free chesta ljudi. Pak 100 ovika dobili. Idemo ljudi. Vidite što sam dobio. Idemo. Dobro. Okej. Jeva sam zašto. Neće biti nešto epic. Opa, skeleton. Pa dobra je bila, ali nije baš nešto naročito. Ja sam arena 2. Ako želite mi dodati pa da odigram koju rundu, zove se Bosnian Craft, kao i uvijek. I ljudi, čekaj se vidim, hajde level up ovog, kako zove, ove male, 400 golda, hajde musketar, hajde, level 2, minione. Evo i ove ćemo pridati. Dara. Pa ćemo dobiti level up. 99. Da li je ovo moguće? Evo, ljudi, evo ja s ovim igram. Sad ćemo igrati jednu partiju pa da vidimo. Malo ljudi sam bolesan, šta ćeš? Ajde idemo. Stavljamo minione, zatim Gianta. Imamo mini pack. Ne, ajde što možemo kam se desi. Ajde brže gigant. Pufi. Ajde možeš to pa se na firebomb. Malo da još health. Pufi. Ajde još, ajde 1000. Pa nećeš ni pred mini packa. Ne, packa. Ne, tom, čas skeleton, ne, hajde trči da mi. Ubi, džetva. Ubi, će da. Moramo osvojiti jedan barem